Ovako izgleda posle podne na Marhaba Luk plaži. Vetrovito, talasi, dosta kupača i dalje je zelena zastavica, znači bezbedno je za kupanje. Deca uživaju, a nema vodenih sportova zato što verovatno nije bezbedno. Ovako izgleda plaža Marhaba Club hotela u Susu u Tunisu ujutru. Trenutno je oblačno i da nećete verovati, padala je kiša i pesak je mokar i hladan. Inače nešto se ne zagreva, pesak kao u Turskoj, pa da ne može da se hoda po tome. Evo ovako, ovako izgleda plaža. Trenutno još nema skoro pa nikog, ali je tu obezbeđenje i posle ćemo da vidimo šta sve imaju u baru. Sad trenutno malo ima talasa, ujutru uglavnom nema, ali pošto je oblačno i malo se uzburkalo i more i vreme, ima malo sitnih talasa, ali je voda dalje topla i čista i nema meduza, bar za sada. Za ovih 5 dana što smo ovde videli smo jednu juče ujutru i to su izvukli i to je to.